Biti voditelj na radiju vam je jako fora i jako cool, pogotovo kad ste ovako na jednom radiju ko što je Antena, koji je jedan jako modern radio i može se bitno zafrkavati, puštati dobru glazbu, a opet na neki način raditi nešto dobro, utjecati na druge ljude, biti nekako primjer drugim ljudima, da drugi ljudi znaju kad otvore Antenu Zagreb, da znaju da će čuti prvi nešto novo, nešto interesantno, nešto zabavno. I imaš super ekipu, fora je, baš je užitak raditi tako na jednom takvom radiju, tako da... Mogu pitati. Daj nam reci, kakav mora biti čovjek koji će raditi na radiju? Kak ti prepoznaš neku karakteristiku u sebi da bi bio dobar voditelj na radiju? Čovjek koji... Hvala na pitanju, jako dobro pitanje. Kako se zovete? Ja sam Davinka. Jako lijepo pitanje. Kukičica Davinka. Morate biti onakvi kakvi jeste za mikrofonom i kakvi jeste kad s curama odeš na sok, na sladoled, u kino. Znači, ne pretvarat se, biti neko drugi i jednostavno pričat bez ikakvih, bez da se pretvara, znači biti potpuno prirodan. To je nekako prvenstveno biti i ne da imaš nekog srama, makar tu onda ne morate biti sram jer te niko ne vidi, drugačije na televiziji ili nešto. Ali jednostavno moraš biti full prirodan, ne bojat se, što naravno ne može doći baš odmah od prve, tako da jak probate, nemojte odustati sad ako je baš sad neki prvi kontakt s radijem nije idealan, nije ni meni bio, ali samo furat dalje i riješiti se srama i to je to.